Ja da vam se predstavim za one koji me ne znaju, jel? Ja sam Nebojša Ivanović, psiholog, psihoterapeut i osnivač sam Oli integrativnog psihodinamskog metoda, psihoterapijskog i coaching pravca, jel? Evo, bavim se pomaganjem ljudima negde još malo pa 40 godina. Pa sam došao da vam kažem, ispričam šta sam ja za tih 40 godina naučio. A to nije baš puno, evo sve ću da vam kažem za sat i po vremena. Ono što je interesantno, razmišljam ovih dana, eto razmišljajući o tome šta da pričam na ovu temu, jel, i onda se setim kako isto ovo što ću ja vama danas da pričam, meni pričala moja baba kad sam imao jedno 6-7 godina, koja je bila i nepismena. I eto, prođe tamo ceo život, silne neke nauke, knjige, učenje, i ja se polako vraćam na to da pričam sad na naučnoj osnovi, jel, ono što je meni pričala moja baba pre 40 godina, ispade da se u suštini sve svodi na to. Možemo mi to da prepričavamo raznoraznim naučnim terminima, jel, da ubacujemo terminologiju koju možda kad ljudi ne razume i onaj koji govori izgleda pametnije, jel? Ali ja to baš ne volim, jel? Ne volim ni kad meni priča neko zamršeno, pa mi stvori osjećaj da sam nedoučen, glup ili ne znam kakav, jel? Pa ću pokušati da vam govorim onako srpski da nas ceo svet razume. A vi nemojte se stidite, jel? Slobodno budite nepristojni i prekinite me kad god vam nešto nije jasno, jel? Pitajte, komentarišite, pa da povedemo i neku diskusiju o ovoj priči. Šta je suština onoga što danas hoću da vam ispredajem, jel? Ispričam zapravo. Pa suština toga je da, eto neki moj stav, jel? I srž mog terapijskog pravca. Svaki terapijski pravac ima neki svoj krajnji cilj terapije. Pa ne znam, ko uči transakciju analizu, jel, onda je cilj terapije da taj klijent, jel, postigne da funkcioniše iz takozvanog ego stanja odraslog. Jel. Ako neko ide na edukaciju iz geštalt terapije, jel, onda ćemo reći da je krajnji cilj proširenje svesnosti čoveka. Ako ide na neke telesne terapije, reći ćemo da je slobodan protok energije kroz telo krajnji cilj. Jel? I svaka terapija ima neki svoj onako idealistički cilj, jel? Koji kad bi čovek dostigao, on bi onda stvarno bio zdrav za sve pare mentalno. Mislim, bio bi kao nekako idealan čovek. Jel? U Oli psihoterapiji, integrativno-psihodinamskoj psihoterapiji, jer cilj terapije je da čovjek postane, onako naučno rečeno, dobar čovjek. Od svih ciljeva terapijskih koje sam ja do sada čuo i pročitao, jel, ovaj mi deluje najmaksimalistički, jel, najkompleksniji, najteži, u stvari, jel. Onda i meni malo izgleda da je najteže biti klijent u ovom pravcu, jer se mnogo traži, brate, to traži i Sveto pismo, isto što i jedan psihoterapijski pravac, pa me neki još proglašavaju tvorcem religije, neke nove religije, jel? A kad pogledamo ovako, jel, šta roditelji uče decu, jel, ja kad god sam slušao dijele normalnih ljudi kad pričaju o tome šta hoće, šta bi želeli od svoje dece kad odrastu, ma kaže, samo nek vam bude dobar čovek, jel? Sve ostalo će nekako da mu bude okej. Okay. A onda se prisetimo one narodne izreke koje kaže dobar i budala su braća. Pa kako sad to, jel? Znači, ovde ispada ako hoću da pomognem ljudima da postanu dobri, jel? U stvari hoću da ih naučim da postanu budale. Pa ko bi to hteo? Malo deluje onako kontradiktorno, jel, ili zamislite, još vam ljudi plaćaju da im pomognete da nauče kako da budu budale. Za 30 ili 50 evra na sat ili kako konak, to može i besplatno što. E sad,
da mi pokušamo da razjasnimo šta je razlika između dobrog koji je budalin brat, jel, i dobrog čoveka kakvim ga ja pokušavam da definišem, jel, to je klizav teren, kažem, u psihologiji nema toga. Niko ne proučava pojam dobrog čoveka. To je, kažu, termin za popove. Dobro i zlo, o tome se priča kad odete na ispovest, jel, u crkvu i kad se molite i kad čitate religiozne tekstove, kako to ubaciti u nauku. Ili bar u neki metod, jel, koji pretenduje da pomaže ljudima da se razviju, a da ovaj pri tome ne ispadnu budale. Ovo što je, što sam ja postavio kao neki terapijski cilj, najviše liči na ono što je govorio Čika Freud, jel, u psihoanalizi. Naš je zadatak, jel, da naučimo klijenta, on je to zvao pacijenti, jel, da bude sposoban da na zreo način voli i radi. I kad on zrelo voli i zrelo radi, jel, on je zaštićen od mentalnih bolesti, ja tako kažem, od neuroze, jel, od raznoraznih problema, jel. Pa dobro, ajde kao da naučimo ljude da na zreo način vole i rade. Ali što je to tako teško? To je mnogo teško, znači. Ljudi najčešće dođu zbog problema, nekih problema. Imaju panične napade, anksiozni su, imaju probleme u braku, imaju probleme sa decom, imaju probleme na poslu, imaju probleme sa sobom zato što imaju probleme u ljubavi, što imaju probleme u radu, jel? I svi bi da otklone te svoje probleme. I zamislite kad, evo, vi ste, na primjer, kobajagi neki klijent, jel, i dođete i žalite se na nešto, a ja vam kažem, e, pa to ti je zato što nisi dobar čovek. Ili si lenj, ili si sebičan, ili lažeš. Uvredio bi se klijent, jel da? Ali stvarno mogu da kažem, jel, da posle, evo, računao sam pre nekog vremena, imao sam nešto više od 30.000 seansi. Psihoterapijski sat. I da, sam auto, za generalku sam ozbiljnu, jel? I u suštini, jel, ako ćemo da se ne lažemo, jel, ljudi u suštini imaju probleme u obe ove oblasti, u ljubavi ili radu, zato što su u nekim stvarima ili lenji, ili sebični, ili lažu, ili sve to zajedno. Lepše zvuči kad kažemo ovako, evo sad, ali je isto. Mislim, ovo mi se čini iskrenije, jel? Klijent je neurotičan zato što u svoje nesvesno potiskuje određene sadržaje koje ne želi da bude svestan i to se zovu mehanizmi odbrane kojima se on brani od neprijatnih sadržaja i emocija vezanih za spoljašnji svet ili za svoje unutrašnje sadržaje. Kako vam zvuči? Pa dobro, naučno, brate. A ja vam kažem, klijent je neurotičan zato što laže. Sebe pre svega, neće da vidi ono što vidi, jel, nešto gura, nešto krije, nešto projektuje u drugoga, nešto, jer to su mehanizmi odbrane. To je lepši naziv nego da kažemo laže čovek. Ali u stvari čovek laže. Možda nije svestan da laže, jer to je još onako finija vrsta laganja kad vi niste svesni da lažete, pa ko možda vas krivi da lažete kad ne znate da lažete. A šta je, na primjer, potiskivanje kao mehanizam odbrane? Pa ja imam neku potrebu, na primjer, jel, ne znam kakvu, jel, seksu, egzibicionističku potrebu. Ja volim da me svi gledaju, ali mi sramota. I onda ću ja da potiskujem tu, recimo, svoju egzibicionističku potrebu da me ne bi bilo sramota, jel tako? A zamislite kad vi, na primjer, ne potiskujete pa volite da se pokazujete, a ja vas gledam i kažem, sram ga bilo bre. Egzibicionista, jedan odvratnik. A što to radim? Pa zato što ja sebi ne dam, pa krijem, još se pravim da nisam, pa onda projektujem u vas, jel, pa onda vas optužim, jel, kao, znate, ono, ko o čemu, vojska,
skraćenju, jel, neke tamo opoštenju. I sve su to mehanizmi odbrane i evo ja sam već zamrsio naš život, jel, sad mi već ne vidimo ono što postoji, jel, pravimo se da ne vidimo ono što postoji, krivimo druge za ono što je u nama, jel, počeli smo da komplikujemo život. Da li ja mogu da budem dobar čovek ako lažem? Teško, nisam dobar ni prema sebi, nisam dobar ni prema onom drugom, lažem ga jednostavno. Mogu budem mentalno zdrav ili emocionalno zdrav? Pa ne može lažov da bude emocionalno zdrav, zašto? Šta znači emocionalno zdravlje? Emocionalno zdrava osoba vidi stvarnost onakvu kakva jeste. I u odnosu na nju se orijentiše. Ako ja iskrivljujem stvarnost zato što mi se ne sviđa ono što vidim, kako ja da se prilagodim stvarnosti? Mogu samo da se prilagodim onom svojoj iskrivljenoj slici. I kad se ja prilagodim svojoj iskrivljenoj slici te iste stvarnosti, onda sam ja prilagođen iluziji, a nisam prilagođen stvarnosti. Da? Kad je neko prilagođen iluziji, a ne stvarnosti, kako mi kažemo za takvu osobu? Pa naučno kažemo šano dušo ili nije baš ovaj čist, jer nije pri svesti, nije... Kao ko malo laže, on je malo lud. Ko mnogo laže, on je mnogo lud. Pošto psiholozi vole da im nauka zvuči kao nauka prava, to ono misle na prirodne nauke, jel? Onda su se mnogi trudili, dan danas se trudi da ponašaju prirodne nauke, pa da izmisle nekakva pravila, zakone, neke merne instrumente, čuda, jel? Moram priznati, i mene je to malo nerviralo kad sam bio mlađi i tek upisao prvu godinu psihologije, a moj najbolji drugar upisao fiziku. I pričamo, on i ja, kod svega sve bre čvrsto i jasno, ima zakone, kod nas ovde u psihologa, kaže, sve možda bitne ne mora da znači. Mislim, sve je to neke teorije, ali postoji kontrateorije, pa možda bude ovako, možda bude onako, jedan i onda sam i ja ovaj poklekao pred tom potrebom da i moja nauka ima neke čvrste osnove i onda sam smislio neke zakone. Evo sad ću da vam kažem jedan zakon koji sam se trudio da liči na onaj zakon potiska, jel Paskalov beše, svako telo uronjeno u tečnost ili gas istiskuje, znate to, Arhimedov zakon, eto bravo. Kako glasi zakon koji objašnjava to zašto je čovek što više laže lud, kaže, svaka laž utisnuta u psihu ili um istiskuje onu količinu mentalnog zdravlja kolika je zapremina te laži. Zamislite neko koji je ono, koji iz onih viceva, paranoik, onaj pravi, pa je umislio, na primer, da je Napoleon. Da li je on Napoleon? Nije, jel? Ali je on umislio da je cela njegova ličnost nešto što nije, jel tako? Kolika je zapremina te laži? Pa malte nekoliko celo njegova ličnost, jel? I vi kad ubacite laž tolike zapremine u ličnost, jel, ona istisne sve mentalno, svo mentalno zdravlje i onda je on čovek prosto lud, jel? Ovi drugi što samo sebi neke osobine koje imaju neće da priznaju, što malo laguckaju, jel, oni su manje svog istine o sebi istisnuli ovaj, iz slike o sebi, ili iz onoga što predstavljaju drugim ljudima, jel, i oni su manje ludi. Laž, koliko god da može da bude korisna, jer svi mi znamo, brate, da što bi ljudi lagali. Pa izvučeš se, prođeš bez posledica za nešto što misliš i sam da možda nije u redu, jel, pa ako niko ne zna, aj ko nije nikad slagao. Je li ima neko? Dobro. A to ko nije nikad slagao drugoga, nema veze. Je li ima neko ko nije nikad slagao sebe? Teško. Zaključak, jel? Pošto je ovo ko fizika, jer svi smo mi ljudi pomalo ludi.
tačka. Ono što treba da se trudimo da budemo što manje ludi, jer da budemo skroz ono da nismo ni malo ludi, to teško da možemo. Ali ovaj cilj je dostušan. Zato kažem, jer svaki terapijski cilj je neka vrsta utopije, jer najbolje bi bilo i najzdravije bi bio čovjek koji uopšte ne laže sebe, a onda nema potrebu da laže druge, koji nije sebičan ni za sebe ni za druge. Jer, a šta znači sebičan? Znači, ja bi teo da uzmem od nekoga drugoga nešto što mi ne pripada, jel? A da se ne razmenim, da ne bude fair play, da ne bude uzajamno. Hoću za sebe, ne dam drugome, jer šta je srž, to sam vam rekao na početku, jel, ajde, ja sam sve nešto smanjivo, skraćivo, da bi došao možda na dve ključne činjenice, jel, srž mentalnog zdravlja je da čovek ne laže ili ti što manje laže i sebe i druge, jel, to je jedna ključna životna orijentacija i druga ključna životna orijentacija je da živi na svoj račun, a na tuđ račun. Ovo živeti na svoj račun, a ne na tuđi račun, znači ne manipulisati, ne koristiti ljude, jer možemo se razmenjivati sa ljudima na ravnopravnoj osnovi, jer ja tebi, ti meni, jer međutim, neki ljudi su orijentisani na to da uzmu što više od sebe, od drugih, od društva, od života, jer orijentisani na grebanje, jer neki ljudi su orijentisani na takozvani trend samoodrživosti, jer danas je to vrlo moderno ovako, moderan termin, jer budem samoodrživ. Jer. To znači ne kradem, ne uzimam, ne manipulišem ništa što mi ne pripada. Jer. I te dve orijentacije, orijentacija na istinu, a ne na laž, ili orijentacija na individuaciju, samostalnost, jer, ili življenje na svoj račun, umjesto življenja na tuđ račun, su negde u mom viđenju sveta ljudi zapravo dva ključna stuba mentalnog zdravlja. Da li može da se zrelo voli i radi ako ste orijentisani ili na laž, a ne na istinu? Teško. Da li može da se zrelo voli i radi ako ste orijentisani na grebanje, to jest na manipulaciju, jel umjesto na uzajamnost sa ljudima. Teško. Ne teško, nemoguće. Međutim, može da se postigne nešto. I onaj koji laže, i onaj koji je sebičan, i onaj koji manipuliše, može da postigne uspehe, pod navodnicima, i u ljubavi i u radu. Može da bude veliki zavodnik, jel? Može da bude vrlo uspešan poslovni čovek. Imamo i možemo da vidimo u prilično velikoj meri, jel? Neka istraživanja, čak i svetska, ne samo naš, nije to samo naš izum, jel? Pokazuju da je ogroman broj, jel, rukovodilaca na vrhunskim mestima, jel, imaju nešto što se zove patološki narcizam. Kako isplivaše narcisi na površinu? Pa u nekom poremećenom sistemu, osoba koja se prilagođava poremećenom sistemu, jel, vrlo lako može da ispliva na površinu. Ništa čudno. Samo je pitanje može li ta osoba da bude emocionalno i mentalno zdrava. Moj odgovor je ne može. A mnogi će reći, ma šta bre, šta filozofiraš čiča tu, jel vidi ga, vozi BMW, ima avion, ima kamion, ima šeta oko sebe neke ženske, jel stavio lančinu ovoliko oko vrata i sav je. Šta njemu fali? A ti dobri što propagiraju ove pravednosti i nelaganje, jel, su onda u stvari ispod površine. Ovi će ih pobediti. Jel. Ali ja sam radio i sa takvim. Sa mnogo takvih. U svojoj nekoj praksi imao sam, tako mi se nešto namestilo u životu, da radim i sa najneuspešnijim i sa najuspešnijim ljudima u ovoj državi. U ovoj grupaciji, jer se nalaze ljudi koji je vjerovatno svako od vas je čuo za njih. Dakle, najuspešniji ljudi u ovoj državi. Svi ti najuspešniji ljudi, jer nisu uspeli da negde prevare svoju neku stvarnu ljudsku prirodu, jer
i dolazili i tražili pomoć, krišom naravno da niko to ne sazna, jer to smo čak izmenili i naziv, ne zove se psihoterapija, sad to mnogo lepše zvuči, to se zove executive coaching. Pa da, malo na engleski, ili coaching, ali isto je to, mislim, nema tu neke naročite razlike, jer sve su to živi ljudi, jel, koji muči muka, jel, jer su napravili sebi muku upravo ovim lažima prema sebi, prema drugima, pa su napravili u svojim odnosima, ili dolaze zbog braka, ili dolaze zbog dece, ili zbog nepoznatih izvora napetosti, a sve im u životu izgleda kao da im je super, jer ono sve sjaj, a iznutra muka živa. I za ovih 40 godina rada nisam upoznao ni jednog lošeg čoveka kojim je dobro, kako god to izgledalo s polja. Zato mogu slobodno da tvrdim, a nisam to gledao iz daljine, nego baš i iz blizine. Ima nešto pravedno u životu. U principu život nije baš pravedan, to svi znamo. Ali ima nešto pravedno. A to pravedno sam ja preveo ovako. Ne možeš da ne budeš dobar čovek, a da ti bude dobro. Stvarno dobro iznutra. Ne mislim na ove lustere i šljokice i spoljašnje pokazatelje glamura i dobroga. I onda, kad pogledamo, jel, zapravo, da li se to uopšte isplati? Bez obzira na sve novce, privilegije, položaje, moći, jel, i još jednu stvar sam otkrio koja mi se uvek pokazivala tako, jel, i onda je prosto čudno, kaže, moć nad ljudima i zadovoljstvo su opoziti. Što više moći nad ljudima, to manje zadovoljstvo, to je pravilo. Evo, mogu da ga potpišem, jel? Pa ko mi nađe suprotan primer, ja odmah potpisujem ispod, ja sam budala, nemam pojma. To ne znači, jel, da dobrom čoveku ne može da bude loše. Zašto? Dobar čovek je čovek koji se vezuje. Vezuje se za ljude, on koje vole, vezuje se za posao koji voli, jel? Kada je ugroženo ono što voli, do čega mu je stalo, dobrom čoveku ne može da bude dobro. Loše mu je, ali na drugi način. Loše mu je jer je zabrinut i boli ga što ono što voli nije dobro. Izvoli. Ja duboko verujem da ne može. Jer šta je čovek nevezan ni za šta i ni za koga, jel, to vam je kao da ste, ono, lebdite po nekom svemiru. Čovjeku ne može da dobro bude ako nije u dovoljnoj meri zadovoljena bilo koja od njegovih ključnih potreba. E sad, mi ponekad ne umemo da razlikujemo ključne potrebe, srčne potrebe čoveka, jel, od onih koji smo mi naučili, jer nije mi dobro što nemam iPad ili ne znam, nešto od ovih tehničkih sredstava najmanje, jer mnogi stvarno osjećaju to kao frustraciju veliku, jer to nisu ključne ljudske potrebe, ali potreba za vezivanjem, zajedništvom je ugrađena, ključna ljudska potreba, tako da mora da pati. On može da potiskuje svoju patnju, pa da to ne pokazuje, jel? Ali to će negde da izbije. Tako da, u stvari, najjednostavniji je odgovor, mislim da nekome ko nema potrebu ili nije sposoban da se vezuje, nije dobro zato što nema ništa. Zašto? Vrlo je jednostavno, jel? Šta vi osjećate vrednim? Da li može čovek da... Evo, sad vam neko da, recite mi nešto što je za vas potpuno nebitno, bezvredno. Pitate mene, evo, Karen Cornyn, njena teorija, onaj treći tip vegon ljudi. Je li manje problema, što je manje vezivanje? Je li to uzrok na posledično? Ama čovek može da, plašeći se vezivanja i povreda koje dobija kroz vezivanje, da pokuša se zaštiti tako što beži od ljudi, jel?
ali mu ne može biti dobro. To je jedan samo mehanizam odbrane. Opet ponavljam, zašto je to nemoguće? Čovek ima samo ono što voli, ništa drugo. Jer ono što voliš ti daje osjećaj ispunjenja. Osjećam da to imam. Ono što ne vrednujem. I šta je vezivanje? Kad se vi vežete za nekoga ili nešto, jel, vi imate osjećaj da je to za šta se vezujete vredno. Tako. Ako se ne vezujete, nije vam vredno. Dakle, ako se vezujem za nešto vredno, onda ja osjećam da nešto imam. Ako se ne vezujem, jel, onda nemam ništa. Kako mi može biti dobro ako nemam ništa? Razmišljamo onako čisto logički. Ako nemam ništa, ja sam prazan. Da li mi može biti dobro ako sam prazan? Ako imam nešto, ja sam za to vezan. Volim ga na ovaj ili na onaj način. Zato osjećam da nešto imam, jer je to vredno. Imate onaj film, eto onu dvojicu što leže na terasi, u filmu Kad porastem bit ću kengur. I onda jedan kaže, brate, ali smo mi rentabilni. Nemamo prihode, pa nemamo ni rashode. Šta to znači? Jel, u suštini znači ne vezujem se ni za šta, jel, ni za neki posao, ni za neku osobu. Ležim na terasi i blejim, ali da mi je dobro, ne bi izmišljao leteće trnjive. Ili se identifikovao sa kengurom, koji ipak se za nešto vezao. Tamo čovjek trenirao da bude golman, rizikuje da ga vole, da ga pljuju, da, jer to je život, jel? A oni mogu samo da uživaju u njegovim pobedama, jer žive tuđ život. To pitanje je vezano i za ovo koje ste vi postavili, jel? Da li to znači da će dobrom čoveku nužno biti loše? E, problem sa vezivanjem je taj, što ono za što se vezujete daje vam osjećaj vrednosti, a možete i da ga izgubite. A može nešto i da mu se desi, jel? A može i da bude ugroženo, jel? Volim ja, vezujem se za svoju decu, jel, ali šta se desi kad ih neko nešto napadne ili kad im nešto su bolesni, jel? Pa dobrom čoveku tada nije dobro. Ali ponavljam, na drugačiji način, ovom koji se ne vezuje nije dobro zato što je prazan, jel? A ovom koji se vezuje u tom trenutku nije dobro zato što se plaši za ono što voli. I onda se bori da to popravi. Ne postoji, nije to kao u školi, ono, ako si dobar đak, sve će ti biti dobro. Nije baš, mada nije tako više, to su nas lagali kad smo bili mali. Sam ti budi dobar đak, imaj sve petice, jeli, kad ono... I to se dešava. Pa, skoro sam imao, da li prošle, preprošle godine, malo sam ono posjenilio, pa ne mogu sjetiti. 40 godina mature. I onda znate, imate priliku da vidite ko je kako prošao u životu. Ja mnogo volim te desetogodišnjice i ono, prvo se prebrojimo, imamo ko je još živ, srećan nije baš veliki još uvek Osip, jel? A onda i gledate ko je kakav postoji, ko je kakav prošao, jel? Nisu se baš od života petičari mnogo vajdili, jel? Ja sam srećom bio loš đak. Tako da, eto, ni to pravilo ne važi. Biti dobar đak, jel, biti uvek dobar, to može da vuče skroz u onu stranu koju zovemo dobrica. Dobrica negde je u krvnom srodstvu sa budalom. Jer moja baba je govorila ne samo dobar, zdrav čovek mora da bude dobar i jak. E, to je kombinacija u stvari o kojoj govorim, jel? Kako je biti dobar i slab? Pa dobar je on, sve bi hteo, ali ništa ne može. Sve bi pomogao, a šta da radim kad ne može, jedan? Dobar je zato što nikome zlo ne misli, jel? Ali je nemoćan. Pa neki biro, pa onda bolje biti zao i ja. Ali i u tom
ovaj grmu leži pogrešan zec, jel? Jer i dobar i slab, i zao i jak, nisu dostigli ni zrelu sposobnost za ljubav, ni zrelu sposobnost za rad, jel, niti ono što zovemo emocionalnim ili mentalnim zdravljem. E sad je pitanje kako biti dobar i jak. Šta je to što čoveka može da učini dobrim i jakim? Jer tek takav je sposoban da zrelo voli i zrelo radi. Šta meni znači što imam dobru i slabu mamu? Ona je dobra, ona bi sve htela, ali kad ja padnem pa se razbijam, imam neki problem u životu, jel, ona dođe i samo, jadno moje dete, pa što? Pa onda treba još nju da štitim i da ju ne kažem kad sam razbio koleno, jer će jadna da se potrese, mnogo je dobra, ali je slaba. I onda dolazi jedna malo komplikovanija priča o emocionalnim kompetencijama, te tih osam emocionalnih kompetencija su srž ovog psihoterapijskog i coaching metoda, jel, koji sam napravio i za koji edukujem već, jel, koliko, 15 generacija terapeuta i klijenata i coacher. Da bi čovek bio sposoban da na zreo način, jel, voli i radi, to jest da bude i dobar i jak, jel, potrebno je da razvije osam nekih sposobnosti za nošenje, upravljanje emocijama ili osam emocionalnih kompetencija. Jer sposobnost za ljubav i rad su složene sposobnosti. A one su kao Lego kockice, jer sastavljene od manjih kockica. Kao kad imate neki malo složen softver, jer sve ovo što mi ovde koristimo, ovaj preko koga gledamo ovu sliku, jel, je složen softver. U njemu ima malih, takozvanih egze, ono, izvršnih softverčića, koji zajedno kad rade, onda nam daju složenu sposobnost. Tako kad sam pokušao da rastavim na sitnije delove zrelu sposobnost za ljubav i rad, ja sam došao do ovih osam sposobnosti o kojih ću vam sad nešto reći. Jer, šta je problem? Ne može čovek, evo, kad upoređujemo sa kompjuterom, ne može čovek da popravi složen program. Nego mora da nađe u onim manjim programčićima gde je kvar, pa da njih ispravlja, da bi celina onda radila kako treba. Kako da popravimo njegovu sposobnost za ljubav, kad je to vrlo komplikovana stvar? Ne, da vidimo šta u njoj, u onome što čovek radi, misli, osjeća kad nekoga voli, šta ne radi dobro? Pa da onda te delove, učimo ljude da ispravljaju te delove. Jer biti dobar i jak nije samo odluka. Odluka može da bude početak nečega, jer to je jedan ozbiljan posao. I to mora ozbiljno da se vežba. Ja sad imam jedan konflikt u sebi, pošto je čovek i životinja i društveno biće u isto vreme. Životinja kaže, žedan si. Ajde da, evo meni rešenja, da prvo zadovoljimo ove nagone, pa onda ovo socijalno. Kako je život lepši od jedan put. Dobro, da krenemo u te sposobnosti, da vam ih objasnim. I samo da vam kažem unapred, nažalost, nisam ih ja otkrio. Ja sam mislio da sam ih otkrio. Ali kad sam ih sebi objasnio, zapisao, jeli, taman da im nađem naziv i da sebe proglasim velikim Kolumbom, vidim nešto mi to poznato. Čitam to što sam napisao, pa ja ovo rekla Melania Klein, samo što je ona to zvala celovitost objekt. Ode mi jedna sposobnost. Ne, ode mi, bilo mi drago, jer kao otkrili smo istu stvar, jel, ali s druge strane ona je prva.
I tako sam se 8 puta razočarao, jer je sve otkrio neko drugi. I ostala mi je ona utešna nagrada mom narcizmu koja kaže, ali ja sam sve sklopio na jedno mesto. I sve sam ih nazvao emocionalnim kompetencijama i oko njih posle dodao raznorazne teorije, ove tehnike iz različitih pravaca i napravio nekakav nov metod koji je to funkcioniše. To kao celinu nije niko napravio. Pa kad razmislim, postem malo, jel pa i ta utešna nagrada je, Boga mi, ohoho. Ali evo, sad vam pričam u stvari nešto što je smislio neko drugi. Prva sposobnost se zove celovitost objekta. Ja sam mu dao nadimak, nazvao sam ga lepak psihe. Šta je to? Lepak. Lepak psihe, nešto što lepi našu psihu. Šta mu to dođe? Kad neko ima intenzivno crno-beli doživljaj ili intenzivno crno-bele emocije. Naprimjer, kad se zaljubite. Šta kaže ljudi obično? Ja ovaj odlepio. Je li tako? A od čega je odlepio? Mislim, kad nešto odlepi, mora da odlepi od nečega, jel ne može da odlepi od vazduha. Od čega je taj koji se zaljubio odlepio? Ne, on je zbog lepe žene odlepio, ali nije odlepio od lepe žene, nego se zalepio za nju. Mislim, ali od čega je on u svojoj glavi odlepio? Od zdravog razuma, neko reče. Nisam vidio ko, svaka čast. A što je odlepio od zdravog razuma? Šta kaže zdrav razum? Kad bi neko slušao zdrav razum, šta bi on tom zaljubljenom rekao? Pa nije to tvoje toliko boginja savršeno nešto, ne znam, mislim, ono... Znate kako smo mi odljubljivali ove naše drugare u srednjoj školi? Kad krenu, kad se zatako ko mlad majmun, pa ono, pa se sav... A mi ga onda zezemo i kažemo, jeli, je li tvoja draga kaki? Ma šta mo, šta mi pričaš to? Pa jel možeš ti da zamisliš kako ona? Jer se ona isto kao ovi drugi živi ljudi, je se možda malo zacrveni, a on sav kao... Kao nemoj da mi pričaš o moj dragi koji je ono Dante, bestelesno, savršeno biće, jel idi mi, dođi mi, jel? A ono, kako može to savršeno biće da ima mane, da ima creva, I kad odlepi, jel, onda posle jedan put vidi i to, jel? Pa najčešće oni koji odlepe na jednu stranu, posle odlepe na drugu stranu. Jel, razočaraju se, pa je ništa, nikakav, je kučka jedna, đubre od čoveka, jel. Ko mnogo odlepi na levo, jel posle mnogo odlepi na desno. A možemo da odlepimo i od mržnje. Šta mi tad radimo kad smo odlepili? Jel? Vidimo samo belo ili vidimo samo crno? Znači, vidimo samo jednu stranu medalje aspekata čoveka, jel? I da li mi uopšte vidimo onda čoveka? Ne. Pa ne vidimo. Jer čovek je sve to zajedno, tako. Što znači da tada mi ne vidimo stvarnost. Da li može neko da voli čoveka koga ne vidi? Može da voli njegovu idealizovanu sliku, ali ne voli on tog čoveka. On ga voli ako ga zna, ako ga vidi celo, jel tako i kaže u Bibliji, kaže on, i on pozna ženu svoju, šta znači pozna? Doživio je, shvatio video kao osobu, kao celinu, jer osoba, to je kao krug, to je celina, to je sve što neki čovek jeste, i džabe ti meni uvoliš u meni samo ono što si ti video moje vrline ili ono što si zamislio da su moje vrline, ali ne voliš ti onda mene. Koliko god mi to prijalo ili imponovalo, ti mene u stvari ne voliš. Voliš me na svoj neki odlepljeni, nezreo način. Da li može neko ko je odlepljen da zrelo radi? Znate koliko sam tih odlepljenih posle sastavljao? Kad su se zaneli oko posla svog života,
pa im to izgledalo, ja, brate, kad ovo ja sad, pa to će tako da krene, pa će milione, avioni, kamioni, pa sve ono, neki prodadeše stanove, neki, ne znam, ali bez ikakvog obraćanja pažnje na potencijalne prepreke, na rizike, na, nego ne može sad, sad treba celog sebe da dam, jel? I onda krenu sa velikim entuzijazmom, odlepljeni, zaljubljeni u ideju, jel, da će nešto preko noći da ih strefi fenomenalno, jel, i onda se samo sroljaju u dubiozu, jel, e onda dođu da, da se lepe, jel. Ali onda odlepe u suprotnom smeru. Ja sam totalno nesposoban, ja sam idiot, jel, ovaj svet je, ovo je, ili optužuje stvarnost, ili ovu ludu državu, ili ne znam, nekoga, jel, i treba ga ponovo zalepiti. Trava osoba, jel, vidi celovito. Ne zanosi se, jel, crno-belim razmišljanjem. Ljudi koji vide crno-belo, oni su prilično kategorični. Oni imaju apsolutističko mišljenje, tako. Ili je crno, ili je belo. Nijanse sivog između ne postoji. Kad probate da ih uputite na nijanse sivog, jel, oni se ljute. Ili si sa mnom, ili si protiv mene, jel. Ili ti veruješ u ovo, ili ne veruješ u ono, jel. I toga možemo da vidimo, ono što je još posledica odlepljenosti su ekstremne emocije, jel? Ekstremne emocije vezano za bilo šta, za osobu koju mrzimo ili volimo, za sektu, za partiju, za državu, jel? Za, jel? Uglavnom se sastoje i stvaraju ih rascepljeno mišljenje ili emocije koje su posledice to takvog mišljenja, jel? I to je isto jedan mehanizam odbrane, u psihoanalizi ga zovu splitting ili ti cepanje, a to je kao da vam je neko ovako lepo pocepao mozak sekirom na dva dela i sad ova, ta dva dela ne komuniciraju, jel? Ovamo je raj, ovamo je pakao. I sad kad dođe nešto ovako do vaše glave, onda ima neki skretničar, jel, koji će ili da ga skrene ovamo, ili da ga skrene tamo. I postoje samo crno i belo. I kad ste mnogo koristite taj mehanizam i kad ste mnogo odlepili, jel, onda dobijete, ima tamo neki DSM, jel, dobijete lepu dijagnozu. Neki jefić. Pa ili ste neki, kako to zovu, borderline ili šizoidni ili manično depresivni ili nešto, nešto tu ima sad tu više varijantica, ali sve se zasnivaju na isto, jel, sekira posred glave i crno-beli svet, mislim, i klackanje tamo vamo, sad sam tamo, sad sam vamo, jel. Tako da ta sposobnost, jel, ne da bez nje nema dobrog čoveka, nego nema čoveka. Ima dve polovine jednog čoveka. Tako da počnemo, ako počnemo odatle, prvo moramo napravimo po čoveka, pa tek onda dobrog. Jer ovo je nešto što ima anđela i đavola u sebi, jel, ali još nije čovek. Jel. I sad dobro, naravno, jel, kako zalepiti čoveka, to je sad posebna priča, to sad treba da uče terapeuti, jel, kako se to radi, ima tu puno posla, puno tehnika, jel. Ali dobro, danas nam nije to zadatak, nego evo, evidentirali smo softver broj 1, jel, koji se zove celovito doživljavanje ili celovitost objekta, jel, ili ti lepak psihe. I za sada, evo, jedan element psihe, da pišete, lepak. Da je prvo ucelovimo, a posle ima da joj radimo još razne ove dodatne radove. Jel vam ovo oko lepka razumljivo? Zvuči zalepljeno. Dobro. Kao vaša baba da nam priča razumljivo. Kao vaša baba da nam priča razumljivo. E, dobro, dobro. Ja, kad neki kažu, to je znala i moja baba, jer to obično deluje degradirajuće. Ja kad kažem to je znala i moja baba,
za mene je to vrhunski nivo saznanja, da se razumemo. Tako da ima baš to pozitivno značenje. Ja. Ako mogu da se nadovežem, neko je rekao do jednostavnosti, treba narasti. Treba? Narasti. Pa dobro, da, to i nije tako teško ako prestanemo da lažemo. Lakše se naraste kad se manje laže. Jer vrlo je jednostavno, onda vidimo stvarnost onakva kakva jeste, pa odrastamo u skladu sa njom, adaptiramo se nekako, jel, na ono što jeste, a ne na ono što smo izmislili da jeste. Jedna sposobnost, ali ja još nisam odlučio, negde sam pisao da imam, da radim sa 7 emocionalnih kompetencija, negde piše da imam u ovom metodu 8 emocionalnih kompetencija. U stvari ih ima 8, samo što su ove dve kao dve strane iste medalje, zato sam ih i nekako stavljao u isti paket. Jer jedna se zove neutralizacija, druga se zove mentalizacija. I baš zvuči srpski onako, ali sad ću ja da vam prevedem. Šta mu dođe ta neutralizacija? Svi se mi rađamo kao instinktivna bića. Jel? I kad vam nešto prija, mi pokazujemo pozitivne neke emocije, kakve god, jer kad nam nešto ne prija, mi pokazujemo negativne emocije. Razne. Znači, posle se to diferencira, jel prvo ide prijatnost, neprijatnost, jel, a posle u okviru to prijatno ima različitih emocija prijatnosti i različitih neprijatnosti. I nešto što nam ne prija, možemo da pokazujemo strah, možemo da pokazujemo bes, možemo da pokazujemo odvratnost, šta god, ali je sve to u grupi neću. A ovo sve je u grupi hoću. E sad, to izaziva instinktivne reakcije, jel, koje je, čika Freud govori o tome da postoje neka dva nagona kod nas, jel, ono, ovaj, libido, ili eros i tanatos, ono što, sa čim ćemo se spojimo, jel, a ono što ćemo da gurnemo od sebe ili da uništimo. S tim što, to što mi hoćemo da se spojimo i gurnemo od sebe, možemo da budemo i mi sami, ne samo spoljašnja sredina. Jel, ako se sami sebi nešto ne prijemo, ne sviđemo, jel, i možemo da imamo potrebu i da i da to isto uništimo u sebi. I pošto se čovek rađa kao biće instinkta, a živi u nekoj socijalnoj sredini, jel, onda socijalna sredina mu ne da da baš on to radi onako kao što bi životinka radila. Kad je baš mnogo mali, puste nas, kad smo mali, a čim malo porastemo do noše, jel, onda nam više ne daju da bude kako mi hoćemo, nego ima da bude kako mi nećemo. To jest kako oni hoće. Tako. I to se zove vaspitanje. Koje dete voli da ga vaspitavate sve, ako mora da ga uve, ajde si ne nanošu ili da malo zapretiš ili da ne, ne, on hoće njemu da bude udobno, jel? Šta ga briga, jel, razumemo, svi se mi rađamo sebični i to je dobro i prirodno. Slatke, male, sebične bebe. Ima li išta sebičnije od bebe? Pa stvarno, jel briga neko bebu da li se vama spava? Apsolutno je baš, ono, ne interesuje, jel? Jel briga da, kada joj kažete, pa sad čekaj samo mama da nešto tamo, ma kad hoće, ona hoće. Uopšte nema olakšavajućih okolnosti za jednu sirotu majku ili ti roditelje, tako. E sad nama priroda dala da je to nama slatko. Pa onda možemo da se bavimo i ne samo to je slatko, mi obično čovjek kaže pa beba. A šta beba, otkud ona zna, nema pojma, ona može da bude i sebična i nerealna i jedino što beba ne zna da laže. Još nije naučila, ali da je sebična, sebična je. I onda mi celog života u stvari polako učimo da se odričemo tog našeg blazenog egocentrizma, narcizma i toga da je ceo svet postoji zbog nas. Jer šta znači, što se beba tako bunim za kvalitet usluge? Pa čim malo nije nešto kvalitet usluge, odmah počne da kmeče i krešti. Zašto? Jel, kao da je
došlo vestočanstvo njeno na svetijel i zahteva apsolutan kvalitet usluge. E, posle se malo spuštaju kriterijume, jel? I kako odrastamo, sve manje smo neke veličine, jel? Kako kod duše, neko neće da se odrekne toga, jel? I shvatamo da se svet ne okreće oko nas, jel? I pristajemo, da li zato što moramo ili zato što to shvatamo da nije u redu, da budemo takvi, jel, egocentrični, detinjasti i sebični. I onda ta sebična beba i ta životinka u nama, jel, u stvari šta, jel, polako dolazi u sukob sa spoljašnjom sredinom, tako. I onda se javljaju razni konflikti, jel. Ne može naš seksualni nagon kako on hoće, ne može naš agresivni nagon kako on hoće, jel. I moramo tu nešto da rešavamo problem između nas i spoljašnjeg sveta. Da. A da bi rešili taj neki konflikt, jel, nisu nam dovoljni instinkti. Jer kad bi čovjek nastavio da radi po instinktima, ne bi dugo poživeo. Ili bi ga u zatvor strpali ili u ludnicu, ili tako? I onda moramo da se prilagođavamo, jel. I šta se onda dešava, jel? Koristimo taj naš ego, jer sve ovo o čemu javate, sve ove kompetencije emocijalne, to su u stvari sotvečići ili instrumenti našeg ega kako, kojima je naučio da se nosi sa zadovoljstvima, nezadovoljstvima, svim emocijama koje izaziva u nama svet, spoljašnji i unutrašnji. E onda taj ego morao da nauči da te naše instinkte smiri, pa da onda njihovu energiju iskoristi za rešavanje problema. Evo, kad se vama nešto desi iznenadno, pa se iznervirate ili uplašite, jel? Vidite da ima neki problem, da li takvi razluđeni možete da rešite problem? Tad samo srljate, jel tako? Malo mudri čovjek kaže, nemoj, neću sad ništa, sad prvo malo da spustim loptu, da se smirim, jel, da se saberem, kaže, jel, pa ću onda da rešavam problem. E to, da se smirim, da se saberem, jel, da tu energiju svoju umirim i učinim je korisnom za, ovaj, za proces rešavanja problema, taj softver zovemo neutralizacija. Jer ona naše instinktualne, seksualne i agresivne energije pretvara u energije koje su u našem mozgu, jel, korisne. Kao struja. Ja se sećam kad sam bio mali, mi smo uz televizor imali jedno ovako sivo parče rusko metala koje je stalno zujalo i koje se zvalo stabilizator. Seća neko stabilizator? Šta je radio taj stabilizator? To je ona priča, znate, i dan danas neko kad doće kaže za nekoga da je lud, on kaže, ma lud je ko struja. Ali, da li je struja baš, kako koja struja, nije svaka struja luda. Ova struja ovdje je vrlo disciplinovana. Ona je tačno jaka 220 volti, jel tako? I tačno izbacuje one metkiće, jel, svoje električne 60 puta u sekundi, mi to zovemo radi na 60 Hz, jel tako? I čim bi se ona malo uzjogunila i krenula da radi na 69 ili 52, nema nama slike. Nije korisna. Samo ova disciplinovana struja, jel, može da bude korisna. Isto tako i za mozak. Ova razluđena struja nas samo razludi, jel. A kad uspemo da je uz pomoć tog stabilizatora sredimo, jel, e, onda je to energija neutralna, koju možemo da iskoristimo onda da vidimo šta ćemo mi sad, kako da rešimo problem neki u našem životu. I sad kad to uradimo, kad smirimo energiju, to isto je moja baba govorila i kaže, čekaj bre sinko, polako, smiri se, jutro je pametniji od večeri. Sad si glup, jesi pod naletom emocija nekih, aj ti malo to, jel? Pa ćemo sutra da pričamo, pa ćemo da smislimo. E, ono što ćemo da smislimo, taj sljedeći proces koji ide uz ovaj, znači kad ja smirim svoju energiju i onda posle počnem da razmišljam, da vidim šta mi je,
zašto je moj um došao u takvo stanje? Što sam tako ljud? Što sam tako uplašen? Što sam tako tužan? Što... I onda ja počinjem kroz tu, to što zovemo mentalizacija, ja mogu sebi da objasnim sebe. I onda znam šta mi je. Pa kad naučim da sebe i objasnim sebe, jel da znam šta mi je i zašto mi je to što mi je, onda ja to mogu da uradim i sa nekim drugim, jel onda mogu da razumijem i drugu osobu. To je, zovu neki psihoanalitički, mogu da stvorim u stvari teoriju uma. To je zašto je neki moj um ili neki tuđi um u određenom trenutku u takvom stanju kakvom jeste. I sad, šta se dešava kad neko nema neutralizaciju? Kad ne ume da se smiri. Pa to je kao konj bez jahača. Ima energije tu, on nešto hoće, jel, a se ponaša kao muva bez glave, nešto ga uvatilo, nešto ga snašlo, ne zna šta mu je. Jel. Verovatno se i to vama nekad desilo. Ja stvarno ne znam šta mi je, ne razumem sebe. Jel. Ovo je jače od mene. Ko je ovo? E sad, naravno da ne možemo na zreo način ni da volimo, ni da radimo kad smo samo tako impulsivne osobe, konji bez jahača, kad emocije nas rade, jel, kad mi ne upravljamo njima i još nemamo ni pojma zašto se osjećamo tako kako se osjećamo. I sad u ovu riznicu, ovo zovem regulator psihe, ovu neutralizaciju, to je kao onaj stabilizator, jel, i artikulator psihe, ovu mentalizaciju, jer ona treba da artikuliše koji mi je đavo, šta mi je. Moram da se shvatim, jel? Jer ako se ne shvatim, onda sam ja jedna velika, neshvaćena muka. I kad ih stavimo kao dva korisna paketića, zamislite neko ko ume lepo da se zalepi, jel? I ume da se smiri, i ume da razume, već malo liči na normalnog čoveka, jel? Kad bi birali partnera, jel? Bez ovoga život bi vam bio Hollywood. Pa ono, akcioni film, drama. Sad me voli, sad me ne voli, sad ne zna šta je, sad mu došlo ovo, sad mu došlo. A nemamo pojma zašto ni kako, jel? I onda dobijete haotične veze. Imam sam ja takav jedan par, evo, baš bez ove tri sposobnosti, neko vremen sam radio i ove četvrte, boga mi ona bila, mnogo simpatični ljudi ovako svako za sebe, jel? A ja, dok sam radio u Centru za socijalni rad Novi Beograd, nekih 6 godina sam razvodio brakove. Preko 3000 brakova sam rađao. Ovi, za tih 6-7 godina, su se 11 puta razvodili i venčavali. I posle tog 11. ili 10. puta zovu oni mene da im budem kum. Ali svaki put isto, ljudi, ali kad se vole, posle kad se pomire i kad se ponovo venčaju, pošto to ono 6 meseci, jel? To je, ne možete vi da zamislite takvu ljubav. To je, A kad se posle razvodi i kad se mrze, i gledam ih i ne mogu da verim, pa jesi ti sećaš onoga od pre 6 meseci? A to u njihovom mozgu uopšte ne postoji. A kad se ponovo venčavaju, jesi sećaš onog kad sam vas razvodio? Ma dobro, ne postoji. I onda, ali posle tako negde 12 puta nekako se zalepiše i skoro sam ih video prošle godine, eno ih, rekao, jeste se još rad... Nismo. Ovako smo se 12 meseci u godini, 12 brakova, 12 razvoda, ko hollywoodski glumci, jel? Ali uvek i sa istim. Tako da je to kombinacija između hollywoodskog i srpskog braka. Može čovjek dva puta se zaljubi u istu? Može i 20 puta, jel? Taj sam slučaj, evo, 40 godina. I onda dođe sledeća sposobnost. Zovu je psihoanalitičari koji su to smislili i baš ih mrzim zbog toga, jel mogli su nešto da ne smisle. Zovu je konstantnost objekta.
već se par puta čuli tu reč objekt, pa malo da objasnim šta mu to dođe objekt. Obično kad kažemo objekt, mislimo na predmet. U psihoanalizi je objekt sve ono u šta mi ulažemo emocije. Može biti druga osoba, može biti posao, može biti život objekt, možemo mi sami sebi biti objekt. Znači, sve u šta se investiramo je za nas objekt. E sad, ova sposobnost kaže da za zrelost je potrebno da mi imamo, da nam objekt bude konstantan. Kako bre konstantan? To znači da ga imamo u sebi. Da imamo u svojoj glavi, kažu psihoanalitičar ovako, ja ću prvo po psihoanalitički da vam kažem, pa ću posle po srpski. Da osoba treba da ima stabilne mentalne reprezentacije objekta u sebi. Šta je to po srpski, jel? Ako ja nekog volim, ako sam se investirao u to, nije to čim mi ga nema daleko od očiju, daleko od srca, jel ga ja imam u sebi. Pa ako imam predstavu objekta u sebi, ugrađen u sebi, onda on ne mora stalno da bude sa mnom. Ako ga nemam, čim mi ode sa vidika, jel, kao da ga nemam u glavi, kao, i onda me vata frka, jel, i onda mu šaljem porukice, i onda ga zivkam svaki čas, i onda gledam da ga ne mogu da izdržim, jer kao da sam izgubio svoj objekt, a nemam unutrašnju predstavu tog objekta, i kad to nemam unutra, onda sam ja zavistan od spoljašnje prisutnosti tog objekta. Ajde malo da prevedemo nešto što vam je u životu poznato. Koliko ima ovde mama? Dobro. Vama će to biti poznato, a ovim drugima možete da ispričate posle. Malo dete, je li tako? Ono još nema ugrađen tu predstavu majke u sebi. I onda je malo dete prilepak. A vi u WC, ono ispred WC-a, jel? Pa ili nije tako? Pa ne smeš da zatvoriš vrata, pa mislim. Možeš da ga ostaviš na 30 sekundi, posle 30 sekundi odmah desi kukulele. Ili posle pa to pođe na minut, jel? Pa ta konstantnost objekta, to su kao neke naše unutrašnje baterije. Ja. I sada, evo, sad imate kompjuter koji ima slabu bateriju. Njega čim ga isključiš iz struje, on odmah prestane da radi, tako? A kad ima jaku bateriju, onda možda drži 3 sata. Malo dete nema baterije, ono je priključeno na struju, na mamu. Pa malo kako unosi tu mamu u sebe, jel, kako uspomene, sećanja, pa može da zamisli sliku kad mu zafali mama, pa s njom da popriča u glavi, jel, onda ono može da pusti tu mamu na 5 minuta, jer mu baterije traju 5 minuta. Ko kineski. Pa onda kako raste i što je sve sigurnije, jel ono uči da se odvaja od te iste mame, jer unosi mamu lepo u sebe, jel? Ovaj, i onda mu jačaju baterije i što više ima tu konstantnost objekta u sebi, ona može sve duže da izdrži, jel, pre nego što mora se priključi na punat. Punjač. I mame i stvarno i služe, pa šta ono radi? Ode tamo, malo igra se, nešto ono, i onda odjedan put oseti kao ono, gde mi mama? Ispraznila mi se baterija. I trknja punjač malo, i onda kad se malo dopuni, onda pusti ono mamu kao što je mama, kome je važan punjač, mislim, i ode dalje da se igra, dok mu se ponovo ne istroše baterije, i onda dođe da se, to je ta konstantnost. Zašto je to emocionalna kompetencija? Jer zato što nas ona u stvari čini nezavisnima od fizičkog prisustva osobe, nagrade, jel, od ispunjenja nečega. Čini nas strpljivima, daje mogućnost da odlažemo, daje mogućnost da verujemo. Jer ko nema tu konstantnost, jel, kad mu neko ko ode na kratko, on se odmah uznemiri, ne može da veruje, vata ga frka, jel, mora da se odmah konektuje na punjač, jel, taj ili neki drugi, kako god, jel. I zamislite kako izgleda sposobnost za ljubav osobe koja ima slabe baterije, mislim koja nema tu konstantnost objekta. Pa isto, izgleda kao i onog deteta, jel, sa mamom. Malo, malo, pa mu treba punjač. Recite. Ne čujem.
Kako jačati baterije? Evo, pazite, to je lako reći, teško izvesti. Zašto? Jer ako neko nije imao dovoljno dobar objekt, jel, koji ga je naučio da napuni baterije, jel, onda mu prvo posle u životu treba neki drugi objekt koji će ga naučiti kako da... I najčešće to bude u psihoterapiji, to bude psihoterapeut, jel, koji je stabilno, konstantno prisutan u stvarima, a s druge strane ga stalno uči da se osamostaljuje, prenosi mu funkcije, jer kako se dete odvaja od majke? Tako što polako uči da radi ono što mu je radila majka. Ako me je majka stalno smirivala, jel, ja polako unoseći nju u sebe učim da sam sebe smirujem. Videli kad ono, lupi se negde nešto, pa onda dođe pa sam sebe ljubi u ruku. Od koga je to video? Pa od mame. Ništa, kaže. I polako počinje sam sebi da radi, to je jedna od funkcija, i kako te funkcije majčine unosi u sebe, jer on polako uči da se odvaja od tog svog objekta i postaje samostalan. Ako to ne uradi mama kako treba, jel, onda mu treba neka druga mama, ali kakva? Mislim, na to bude žena ili nije bitno, jel, samo ako bude ista kao njegova ili ga prezaštićuje ili je nestabilna, sad ovakva, sad onakva, neće se to promeniti, samo će da se nastavi ista igra, jel, ponekad retko neko baš ima sreće da naleti, jel, i u životu na nekoga komu je da mu pomogne da to ispravi, ali ovaj, teško. Uglavnom je kod te sposobnosti potrebna pomoć stručnjaka, ako je nema dobro razvijenu, i pomoć koja neće biti kratka, da se ne zanosimo, ne može to dođem ja pa mi popravimo baterije za 5 dana, 10 dana, računajte koju godinicu. Nijedan ekstrem nije dobar. Mi u životu ljudi, kad imaju neki problem koji ne umeju da reše, jel, obično ga, kao što reče ona naša čuvena naučnica Lepa Lukić, od izvora dva putića vode na dve strane, jel, onda ja mogu da odem previše u jednu krajnost ili previše u drugu krajnost. Ili da se stalno lepim za nekoga. Imate puno ljudi koji ne znaju kako izgleda život, a da nisu u vezi. Stalno su u vezi. Ne smeju da ne budu u vezi. Jel? I oni koji beže, to što kažete Karen Horna, jel, beže od ljudi i naprave neku veštačku samodovoljnost. Previše nečega i premalo nečega su dva načina, to je jedan čuveni psihoanalitičar Erik Erikson govorio o tome da postoje takozvani maligniteti i maladaptacije. Maligniteti su premalo nečega, jel, male adaptacije su previše nečega. Zdravlje je u sredini, ono nikad nije na ekstremima. Niti je zdravlje kad je neko toliko druželjubiv i stalno toliko među ljudima da ne može nikad da bude sam, jel, niti je kad je neko bez ljudi. To su samo dva pola, ovaj, dva ekstrema koje nas zapravo odvajaju od toga da budemo zreli. Sad, zašto neko bira jedan, neko drugi put, jel, to je malo opet duža priča, jel, ali ne tražite rešenje u suprotnostima ili u tim ekstremnim polarnostima, jel, tamo nije. Čovek treba da može da bude i sam, čovek treba da može da bude i sa nekim. I tu ima malo nekakve alhemije, jer onaj ko može da bude sam, jel, ima isto mogućnost da zrelije bude sa nekim. Onaj ko ne može da bude sam, jel, on se samo lepi za nekoga. To nije njegov izbor, nego moranje. A onaj koji može da bude sam, a ne može da bude sa nekim, to takođe nije njegov izbor, nego moranje. Ne može, ne ume, ne zna. Jel. Tako da ni jedna ni druga pozicija nisu pozicije izabrane iz slobode, jel, nego su prosto pozicije neslobode, jer neki naš nedostatak nam ne da da to možemo. Nismo sposobni, jel. To nije izbor, nego moranje.
Je li ima nešto nejasno oko, vezano oko ovog konstantnosti? Zašto je ona bazična sposobnost koja sačinjava sposobnost za ljubav i rad? Bez nje smo zavisni i nestabilni. Za takve osobe se kaže, ma vidiš da je nestabilan. I zato nju zovemo stabilizator psihe. Jer kad imam ja u sebi ono što mene drži, majku ili bilo koga, jer sam sebi regulišem svoja stanja, onda tek mogu da budem stabilan i nezavistan od drugih, što ne znači da nisam sa drugima. Nego mi drugi nisu zakrpa na moju rupu, jel? Onda biram da budem s njima iz slobode, a ne iz zavisnosti. Takvi partneri, lepljivi, ljubomorni, posesivni, uplašeni, što nije zrela ljubav. U sposobnosti za rad, jel mogu da rade, ali samo u grupi, kad je neko pored njih, jel kad neko može da umjesto njih to bude misli da im neko drži strah ili nešto, jel ni jedno ni drugo nisu zrele sposobnosti. I sad kao ima ovih prve četiri sposobnosti, jel, pa već možemo reći da više nije toliko dete, kreće kao odrasloj osobi. I kreće kao osobi uopšte. Jel. Ljudi koji ozbiljno imaju defekte ovih prve četiri sposobnosti, jel, uvek imaju neki F. Znači, to je ili su poremećaj ličnosti, ili neke psihoze, ili teže neuroze, jel? Dok ove druge četiri sposobnosti su već, kada kažem, jel višeg ranga, jel i nešto sa čime treba da se bave i normalni neurotičari. Mislim, ja ne znam, pravo vam kažem, nikog stvarno normalnog, jel, ali ima manje ili više neurotičnih ljudi, sad da ne preterujemo, sad bi tražimo tamo neke. Ko može da bude skroz normalan bre u ovom svetu koji je lud? Kako? Sramota bi čak i bilo biti normalan, to znači ništa te ne pogađa, ništa te ne dotiruje. Sve ti kao super, a ovo pored tebe ne preterujemo sa zahtevima, jel, ali ajde da vidimo koje su to druge četiri sposobnosti. Jel. Evo, jedna vam je verovatno sledeća poznata. Čuli ste, pretpostavljam, za nešto što se zove tolerancija na frustraciju. Šta mu to dođe? Jel to, sve su to ove antisrpske, ove strane reči zapadne. Tolerancija jedino je na naše, jel? To je sposobnost da se trpi. Jer uvek mora nešto da se trpi. Tako. I ko ume da trpi, on je stalno frustriran. A ko je stalno frustriran, njemu stalno nešto nije lepo, je tako? Znači, mi moramo da naučimo da trpimo frustraciju. U prilike neko ko ne ume da trpi neke frustracije, to je kao osoba koja nije razvila imunitet. Jer svi mi sad trenutno trpimo gomilu virusa i bakterije. Ne možemo da se zaštitimo od njih, nismo u staklenom zvonu. Ko zna koliko ih ima, sad su kad bi neko mogao da snimi, strašno bi izgledalo, jer se okolo neki mali onako sa čeljustima, pa hoće da nas grickaju, pa... Ali, razvili smo imuni sistem i on lepo trpi to, jel, i malo se pobije sa tim virusima, bakterijama, jel, i postajemo tolerantni na te izazivače i napadače u našem životu. E, u psihičkom životu te viruse i bakterije, to su naše frustracije. Šta je frustracija? To je nezadovoljenje naših potreba. Znači, kad ja nešto hoću, pa mi neko nešto ne da, ja nisam zadovoljio svoju potrebu i onda sam frustriran. Bilo koju. Da malo samog sebe da frustriram. Eto. I sad kad sam zadovoljio potrebu, manje sam nervozan, a čim ne zadovoljim, onda sam nervozan, jel to znam. Takva su sva bića, ne samo ljudska. I onda ja moram, kad sam mali,
da me već pelcuju. Samo da ne pomislite da sam ja sad ovde kao oni doktori došao da zagovaram vakcine. Ja sam ovo je psihološke vakcine, jer od njih ne može ništa da se desi, nemaju aditive unutra i ove, kako se zove, ono da stvaraju autizam i čuda neka. Šta je psihološka vakcina? Pa kako dete odrasta, ti pomalo kreneš da ga frustriraš. Malo mu nešto ne daš. Tako. I onda se ono malo nešto puni, ali pokupi ona igračke. Jer to je frustracija, nije potreba deteta da pokupi igračke. Njegova je potreba da razbaca igračke, a vaša je potreba da ono pokupi igračke. Tako. Ne može, ako hoćeš da se igraš, imaš da složiš i ono se malo frustrira i buni, ali nauči lepo da trpi i onda posle, možda čak i zavoli jednog dana, jel to zove posle kao ja sam disciplinovan i vredan čovek, jel, ali hoću slatko, ne može sine slatko, može posle ručka ili šta god bilo, jel. I tako mi njih malo kljuckamo sa nekim frustracijama i ako ih malo kljuckamo, to man koliko treba, jer šta radi vakcina? Vakcina je isto što i bolest, tako? Samo što je razblažena, pa ga pomalo iritira taj imuni sistem, a kad bi pustili celu bolest, jel, onda bi dobili bolest, a ne vakcinaciju, tako? Isto i u psihičkom životu. Kad bi mi totalno i traumirali decu frustracijama, mi bi dobili bolest, jel, a ne vakcinaciju. Neki roditelji previše frustriraju decu, pa ih traumiraju, ne zadovoljavaju neke njihove ključne potrebe, a neki roditelji premalo frustriraju decu, pa ih razmaze. Ili prezaštićuju. Znači, ili imamo istraumirane od frustracije koji onda beže od svih situacija koje bi mogle da im izazovu frustraciju. Ili imamo razmažene, jel, koji besne na svaku situaciju koja im posle izaziva frustraciju. Znate kako izgleda kad pošaljete mnogo razmaženo dete u školu? A oni tamo neće sve što on hoće, jel, i onda nastaju problemi, jel tako? I ni jedni ni drugi nemaju imunitet, jel? Sad, kao i kod virusa i bakterija, mi možemo da imamo imunitet na jednu bakteriju, a da nemamo na drugu, jel tako? Ima nešto što se zove opšti imunitet, ali ima i posebni imunitet, jel? Isto tako je i u psihičkom životu. Imate ljudi generalno koji su žilavi, to se kaže narodski, jel, znači tolerantni na razne vrste frustracije i neće se baš mnogo uznemiriti, jel, kad im je neka potreba frustrirana i onda gledaju kako da nađu način, jel, ali i frustrata, jel, koji za svaku sitnicu, jel, ali imate ljudi koji neke frustracije jako dobro podnose, a neke druge katastrofalno. Zavisi koja potreba, na koju smo potrebi osetljivi. Svako od vas verovatno ima neku ahilovu petu. I kad bi malo razmislili kad ste se najviše, ono, i zbog čega, da ne kažem, stalno vuče na narodske termine, ali se plašim da ne bude mnogo vulgaran, kad ste najviše poludeli, jel? I šta je to bilo? Koja vam je potreba bila frustrirana? Poverenje. Kod vas poverenje? Da. Izdaja. Dobro. Znači, tu ste nešto na taj virus osetljivi. Jer kod nekog drugog? Nepravda? Laž. Dobro, to može da se poveže s poverenjem, jel? I to su česti virusi, neko je na nepravdu, neko je na laž, ali ima ljudi koji na nepravdu, ma šta ima veze, laž ništa, jel, ali ga pogodi ga u nešto drugo, pa da vidiš kako će da reaguje, jel. Kad mu se izmakne sigurnost ili stolica ili uspeh ili položaj ili, jel. Dakle, nismo svi na iste stvari ranjivi. Kleveta. Kleveta.
opet u sferi nepravde negde, ili povrede vaše slike o sebi, neko je nešto o meni rekao što nije istina, ili tako. Ali kad neko baš teško podnosi frustraciju, šta mislite, kako se to odražava na njegov ljubavni život i na njegov radni život? Šta će da radi? Vreme se ubrzava, sve tu sve. Zavisi čemu je sklon. Ako je sklon da beži, on će da gleda, ja znam, jako pametne, sposobne ljude koji nikako ne žele da dođu, na primjer, na neke rukovodeće pozicije ili ne znam šta, jer čim su istaknuti, ne, brate, on se skloni, jel? I rade bezvezne poslove u odnosu na njihove, ali tu su manje izloženi potencijalnim frustracijama. Da ih neko iskritikuje, da neko im zavidi, da neko, jer ne podnose te frustracije. Šta ti ljudi rade? Beže. Ovi drugi, kad su im ekstremno netolerantni, pa im frustrirate potrebe, jer onda napadaju svim sredstvima. Oni pokušavaju da sredinu nateraju da ih ne frustrira. I šta će da rade, jel? Pa uvek mogu više da pričaju, uvek mogu više da se deru, uvek mogu da budu agresivni, dok vas ne nateraju da uradite ono što oni hoće. Da ih ne bi frustrirali. I to se dešava, ali znate kod koga se i kako se to dešava? Tamo gde su sigurni, tamo se ponašaju kao agresivni frustrati, jer obično u svojoj kući je prema mužu, prema ženi, ne znam kome, a ovamo beži ili je manji od makovog zrna. I imate, mogu obe strategije, jer tamo gde ne sme, on je bežač, jel, a tamo gde sme, jel, on je agresor. Jel. I onda ne, ali ni jedno ni drugo nije normalno. Mislim, ni jedno ni drugo ne daje zrele odnose. Ali to su dve strategije, obe mogu da se koriste, ljudi netolerantnih na frustraciju. Šta rade ljudi tolerantni na frustraciju? Pa neće izbjegavati društvo zato što neko može da ga iskritikuje, neće izbjegavati napredovanje zato što neko možda mu zavidi na položaju ili ne podnosi konkurenciju. Ali isto tako neće ni napadati, ni pokušavati da manipuliše ljudima, ne bi li sve potčinio svojim potrebama i svoje vlasti, nego će jednostavno ulaziti u situacije, rešavati ih racionalno, onako kako treba da se rešavaju, ako baš ne mogu da se reše, a on je probao svim dostupnim razumnim sredstvima i legitimnim sredstvima koje nisu manipulacija i silovanje, onda ode. Pri tome nema nikakvih dramatično ekstremnih emocija na situaciju kad su nam frustrirane potrebe. Ste zapamtili, odmah kad dođete kući, odmah tako radite. Pre nego što si idemo. Da. Sad kad izađete napolje, ovde još i radi klima, čim počne ovo sunce da vas frustrira, ova vrućina, jer nemojte ono, Bože, mislim, izvini, molim te, jesam ja ovde tražio 24 stepeni, kakva je ovo bezobrazluk, jel, 28, mislim. Onda dođe još jedna sposobnost, koja kad je imamo, omogućavam da donosimo zrele odluke. Ta sposobnost se zove, opet onako po naučnički, takozvana tolerancija na ambivalenciju. A šta je ambivalencija? Kad prema nekome, nečemu, jer mi osjećamo oprečne emocije. A mi ljudi osjećamo oprečne emocije prema svima i svačem. Pa i prema onima koje najviše volimo. Ko najviše voli decu, ali dođe vam, brate, nekad, jel da? E sad, zašto je bitno da mi možemo da tolerišemo oprečne emocije? Znači, mene prekjuče moja žena,
iznervirala pošteno, jer došla mi da je gađam pepeljar. Ja mnogo volim, obožavam, nikad je ne bi menio, jer je sve to tako 40 godina, jer... ali nekad je kučka neopevana. Ali je to sve moja žena, da se razumemo, oni su to dve žene. Jer... to je ista ona koju volim i obožavam. Jer... pa nije baš da volim ja to kad je kučka, ali ja to sve zajedno u paketu, jer... to je to, to je paket. Jer... jer kad stavim sve, ono dobro što volim kod nje jer, i ono loše što ne volim kod nje, jer, on dobro je baš onako dobrano većinski vlasnik jer, svega toga. Je, da, samo što sam ja odmah znao da ona nije savršena. Ne. Ovaj... jest. Odmah jesam se borio protiv savršenih, kažete mi, omiljena zabava bila da ove što se zaljube još u srednjoj školi, tako, te treba sto da izezam, jer kao daj malo ono, što sam vam malo pripričao, jer ta celovitost objekta mi, nisam znao kako se zove, ali i kad sam bio mlađi mi je bila omiljena sposobnost, jel, da se njome bavim. Baš je zabavno, zabavno je lepiti ljudi. Kad stavite pošteno, sve pozitivno i sve negativno, ali pošteno, bez da se krije od sebe levo, desno nešto, jel, na vagu, i kad se u vama nešto prelomi pošteno, bez sakrivanja tegića, tek onda vi imate zrelu odluku. A ljudi obično to izbegavaju, jer kad su u dilemi, gurnu jednu stranu. Pa, na primjer, ako vas taj neko nervira, ne možete bez njega, a mislite da nešto nije baš dobro kod njega, jer vi onda to lepo potisnete, ali da bi to potisnuto držali, onda mora da napumpate ono dobro. I onda, što više guraš negativno, ti moraš da pumpaš pozitivno, ne bi li održao neki balans u tom odnosu, jel? A to nije istinito. Svaka odrana je kao neka policija i sad kad ti nešto mnogo kriješ, jel? Onda je to kao država u kojoj zapošljavate gomilu vojske i policajaca, ali znaš to koliko košta to ekonomiju. Da osoba prosto nema dovoljno energije za ljubav, za rad, za kreativnost, za nego se stalno plaća te svoje policijske snage ili mehanizme odbrane itd. Dakle, sve naše odluke koje donosimo na osnovu potiskivanja jedne strane ambivalencije, jer neko možda potisne pozitivno, neko može negativno. Ja često srećem partnere koji su tako žive u braku i mrze se, a žive, ništa nema dobro oko njega, on je ovakav, on je onakav, pa što živiš s njim? A nije su financije samo u pitanju. Pa neke kažu da mu se osveti. Dojte. Da, i spaja, sad zavisi šta mislite spaja, može da vezuje, ali ne da spaja. Često ljude spaja bes, mržnja, potreba da dokažu nešto toj osobi, jel, da se izbore s njom, da jednog dana mu vrate, jel, da, čak je lakše prekinuti dobar odnos nego loš. A šta je prevara? Komplikovano pitanje, šta je prevara, u kom smislu? Pa, partnerskih odnosa. Tako mrzim partnera, ne volim ga i onda se dogodi nešto i šta bi bilo prevara? Dogodi se nešto s kim? Sa nekom trećom osobom. Toj osobi koja mrzi partnera, pa ona nađe i treću osobu. Da. Pa to često može da bude isto tako osveta. Jel? Evo ti sad, jel? Gade jedan, jel, sad ti malo pati pa izazivanje ljubomore, pa ne znam, vidiš ti kako mene hoće, a ti
Pa, pogotovo kod žena, jel, pa onda, znate, onda često idealno je bolji muškarac, jel, pa... U seksu, pa... Način da se, često bude način da se, ovaj... Kažem, zada neki udarac, jel, u toj strani. A što bi to radili nekome? Jer to je sad poenta. Jer nije suprotnost ljubavi i mržnje. Nego ravnodušnost, indiferentnost, jel. Lepo naš narod smislio, kaže, ko se bije, taj se voli. Otkud to sad je? Jel dok je tebi stalo da nekome nešto dokažeš, da mu se osvetiš, tebi je stalo. Nego povređena ljubav, jel, ume da se pretvori u osvetu. Jel? I ovaj, onda se potisne, sakrije od sebe ta pozitivna strana, jel, i onda se samo istakne negativna. A zašto tolika energija? Otkud taka, tolika potreba? Pa zato što sam sakrio na tom tegu pozitivne emocije prema toj osobi, jel? I onda je kao kobajagi, samo mrzi. Jel? Pa kad je samo mrziš, ili je ubi ili ostavi, mislim što... I tu je problem sa ambivalencijom. Znači, šta bi sad tu bilo pošteno kad bi ta osoba priznala sebi i pozitivne emocije i vezanost za tu osobu i negativne emocije koje imala, pa kad bi stavila sve to pošteno na vagu, jel, i onda pratila šta se u njoj dešava, da li će vaga da pretegne na ovu ili onu stranu. Doneti odluku. Znači, odreći se druge strane. Jer svaka odluka je, ja hoću da nešto, prihvatam da nešto izgubim, zato što ću nešto dobiti. Nema odlučivanja kad ti ništa ne gubiš, samo dobiješ. Šta to ima da se odlučuje? Tako. Odlučuje se kad nešto hoćeš. Evo, ja sad, na primjer, hoću da ostavim neku osobu. I time ću dobiti da mi niko više ne drobi, da me ne znam šta ovo ono, jel, da mi radi, slobodu ću dobiti, jel, dobro. Ali šta ću izgubiti? Jer da nemam šta da izgubim, ja bi to davno uradio. Ali izgubit ću nešto što imam u toj osobi, što ona ipak daje, jel, što nas povezuje. Samo, I'm sorry, ovo mi je većinski vlasnik, jel. I ako donesem takvu odluku na osnovu tolerisanja, potpunog tolerisanja oprečnih emocija, jel, onda je ona zrela, onda on, kad ja odlučim i odem, neću kukati za ovim što sam izgubio, nego ću polako da malo odtugujem, ali prihvatim da je to to, da je to moja svesna potpuno potpuno pošteno doneta, prema sebi pošteno doneta odluka. Jeste. Lakše je prekinuti dobar odnos, zato što kad je odnos pun negativnih emocija, jel mi stalno to je kao traži se neko razrešenje. Moram da mu dokažem, moram da, i kad se prekine, ostaje bes, zavist, zavisnost, svašta nešto, jel, nerazrešene emocije koje nas muče. I onda ljudi imaju potrebe ne da budu u ljubavi sa tom osobom, nego da razreše nešto. Kad je bio dobar odnos, jel, kaže, čist račun, duga ljubav. Mi smo u miru jedno s drugim, ali je to prestalo. Možemo kad se javi taj nedostatak druge osobe, ali imamo uspomene, jel, imamo nešto što smo dobro proživjeli, čovjek se seti, eto, bilo lepo, to lepo je dovoljno vredno, ništa, nema neraščišćenih poslova, jel, i onda dobro odnos nije tako teško prekinuti. A u lošem nas muči to što je ostalo neraščišćeno, jel, između, a nema dobrih uspomena, jel, koje će da to malo amortizuju, pa kad mi malo do moje drage koje se mete, ali rastali smo se, pa dobro, ode malo pa vidim. E, viš kako nam ovde bilo lepo, pa to umiri malo celu tu priču, jel? A to je suština. Nema neraščišćenih negativnih emocija i onda ljudi mogu mirno da se raziđu. Isto kao što se ljudi lakše odvajaju od dobrih roditelja nego od loših. Ne. Šta ima, jesam, ja nemam ništa sa mamom i tatom, ne raščiš, sve to okej, okay, ja sazro,
došlo mi vreme, idem, ženim se, put, mislim, šta... E, a s lošima je problem, jer još treba se borim za mrvice njihove ljubavi, još mi tata nije pokazao ovo, ili mama, jel? Pa onda tražim partnera koji mi liči na mamu i tatu, ima slične osobine, nego ne bi li s njima raščistio ono što nisam sa mamom i tatom i onda zauvek ostajem s mamom i tatom. Pre nekoliko godina, to mi je onako isto interesantna priča, često volim da ispričam, moja najkraća terapija koja je trajala 10 minuta. A jako efikasna. Ili 15, ne znam tačno. I još preko telefona. Zove me neka žena iz unutrašnjici, sva ono plače, jedna djeca jedva priča šta je bilo, pa kaže udala mi se ćerka, pa dobro. A nije problem što se udala, volim ja što se ona udala, nego zamislite vi, ona, sad su odlučili da žive kod njegovih roditelja, jel? Zašto da žive kod njegovih roditelja, jel? Zato što njen muž ne može bez njegovih roditelja, jel? A kod mene su i bolji uslovi, ali on ne može bez njegovih roditelja, znači, a ona bez mene može, znači ja sam lošija majka od njegove majke, na primjer. A ja kažem, pa nije gospođo, to znači da ste vi bolja majka. Kako, doktore? Rekao, on mora da ostane sa njegovim roditeljima za te mrvice da pokupi, zato što mu nisu bili dobri roditelji. Vaša ćerka sigurno u vas i nema problem da ode, doći će. A, kaže doktor, a to znači da sam ja bolja majka. Pa rekao, znači. Jao, kaže, da ne, vi ne znate kakav... I sigurno to je sigurno. Vi ne znate kakav ste vi meni kamen sa srca sad, ovaj... Ono kao, sad ću da zovem ćerku. I dobro, zove ona ćerku, jel? Kad posle 2-3 dana me zove njena ćerka. Kaže, znate šta? Samo sam tela da vam se zahvalim i da vas pitam šta ste joj uradili. Jer vi imate neki čarobni štapić ili šta, nije pila leko. Mislim, šta ste joj uradili? Kaže, to ponovo ona moja majka. Kaže, ona normalna moja majka. Pa ništa, rekao, samo sam joj rekao da je dobra majka. Pa kaže, ali ja i to pričam sve vreme. Pa, sad veruje doktoru. Ma kaže, sto, pa ona, pa kao, pa dobro, sinu, dođi kad... Ej, kad dođem, onda me ne opterećuje, ne davi me, pa onda lepo pričam, pa ja i češće dolazim, jel, pa... I ja objasnim ukratko priču, pa kaže, Bože, kako nije, majka šašava, pa valjda je to znala, majka. Pa možda nije, trebalo je da je kažete, jel. I posle mi se jave, posle godinu dana, ova curica dobila ćerkicu. I sad sede oni, njih dve, i ona, a sad ko će da je čuva ćerkicu? Pa njena majka, ko, mislim, veruje sve krvi više nego majka. I sve to sad došlo na svoje mesto, jel, i uživa ona kao baba, ova, jel, i tako dalje, jel. I kaže, seti smo se vas, jel, samo, i onda me zove ponovo, evo da, od kad je moja majka saznala da je dobra majka, jer ona je mnogo bolja majka nego što je bila. Dobro. I ostale su nam još dve. Ova vam je jasna. Tolerancija na ambivalenciju, jer ostala nam je još prilično ekskluzivne sposobnosti. Jedna se zove volja, sedma, i ova osma se zove inicijativa. Zašto je volja emocionalna kompetencija? Zašto nam je potrebna u životu? Pa potrebna nam je zato što kad nešto odlučimo, kad imamo neku potrebu i želju, nama treba motor koji će da radi stalno. A ne malo radi, malo ne radi. Tako. Jer taj motor treba da nas vozi ka ostvarenju ciljeva. Šta taj motor treba da radi? Znači da stabilno održava nivo energije koje ulažemo u naše ciljeve. A nije to tako lako da stabilno održava neki nivo energije. Kad čovek ima samo želje, a nema jaku volju, njega želje vozaju. Mislim, on sam, ja želim kupim avion, a stvarno nemam volju da radim dok bi kupio avion. Mislim, i se... Pa onda kad nemam volju da radim, onda toj želji ni ne pridajem neki značaj. Mislim, jer ako hoćeš to, onda uzmi pa radi. Sad ta volja, šta je problem, može da bude sa motorom, jel? Dobro, možda bude nestabilan, pa malo radi, pa malo ne radi, onda čovek nema samopouzdanje, jel? Onda ne može da se pouzda, kao što ne bi imali pouzdanje u svoj auto,
koji vozi, vozi pa stane, jel? Tako nemate ni u sebe ako nemate razvijenu volju. Ali kao što i auto može da vozi različitim trakama, a može da vozi i suprotnim smerovima, naša volja može da nas vozi, ako je zrela, ka osamostaljivanju, individuaciji, a može da nas vozi i ka parazitiranju, manipulaciji, jer imate ljude vrlo jake volje, koji jako volju imaju da se zakrpeljišu. I mogu jako da budu uporni u tome. Jel? Ili da nešto izmanipulišu, jel? Samo što ta volja nas uvek vuče nazad. Ona, da li može da bude zdrav, dobar čovek, neko koji ima stalnu potrebu i orijentaciju, da se u životu kači, krpeljiše, manipuliše? Ne može. Ta volja ne vuče napred, ona vozi nazad. Neko može da ima jaku volju, ali da bi bio, ali da tu volju koristi da stalno bude kontra. Imate one takozvane kontraše, jel? A sve su to normalne faze razvoja. I dete kad dođe oko 2 godine, jel, on ima takozvanu kontru volju. Pa kad dođe nešto da uradi, ti mu kaže suprotno, jel? Ako mu kažeš radi ovo, kad baš neću, jel? Šta god da mu kažeš, ona baš neće, zato što time razvija ono svoje ja, jel, što je normalno za 2 godine. Ja baš neću. Ja postojim, ja imam neku volju, ali neki ljudi ostanu u tom stadiju, mu volje, jel, i onda imaju volju samo kad treba da udaraju kontru. Oni su večiti opozicionari prema životu, jel. Razne nezrele volje nas čekaju u našem razvoju dok dođemo do zrelje volje koje prvo vodi u pravom smeru, ka individuaciji, ka osamostaljivanju, jel, ne ka parazitiranju, jel, koja nas vodi ka trudu, jel, a ne ka lenjosti, jel, ka uzajamnosti sa ljudima, a ne ka, življenju na tuđi račun, jel. I mislim da je to jedna od najvažnijih odluka koji svaki čovek donosi. Hoću li ja da živim na svoj račun ili na tuđ račun? Da li ću da lažem? Jer zašto lažem? Da bi nešto izmuvao, da bi živio na tuđ račun. Da li ću da manipulišem? Hoću, ako hoću da živim na tuđ račun, ako hoću na svoj, neću ja da muvam ljude da njih od nešto uzmem što mi ne pripada, jel, ili što nije poštena razmena i tako dalje. To je jedna od najvećih odluka. Ili ću da odrastem, ili ću da ostanem dete, ali mator. Jer malo dete, njemu pripada da bude mali parazitčić, jel? A odrasloj osobi to prosto ne pripada. Jel nam život nije mama, jel nam drugi ljudi nisu ni mame, ni tate, ni... I ostaje nam sposobnost za inicijativu koju ima vrlo malo ljudi. Znači, ovo vam već dođe kao neka elitna sposobnost, jel? Malo ljudi, šta je inicijativa? Sposobnost da ja sam započnem nešto, ne treba niko da mi nešto kaže, da ja sam nešto osmislim, jel imam odgovornost za to što osmislim, da istrajem u tom, pa možda i ne bude, možda i bude, da podnesem rizik svega toga, jel. O ljude koji imaju zrelu inicijativu se otimaju firme. To se zove preduzetnički duh, jel. One headhunting agencije jure i love takve, jel, zato što je to retka zverka, mislim. To nije, ima dobrih radnika, dobar radnik je onaj koji treba da mu kaže šta da radi, pa kad mu ti lepo kažeš, on te posluša. A ovaj smisli šta treba da radi pre nego što mu ti kažeš i pita te, jel, lepo, da li... Ali stalno razmišlja i pokreće nešto novo i rizikuje. Takvi vuku napredak sveta, samo što takvih ljudi vrlo malo. Ja mislim da nema više od 5% ljudi razvijenu zrelu sposobnost za inicijativu, ali ne treba mnogo valjda ni očekivati, jer ona može da se razvije kao zrela sposobnost tek ako su sve ove prethodne na svom mestu. Jer može, mogu ljudi da imaju inicijativu, jel, a da nemaju, na primjer, celovitost objekta, on će da ima, bolje da nema inicijativu, jer će onda da pokreće takve ludosti i gluposti, jel, da bi najbolje bilo da ukoči svu inicijativu, jel, sedi di si, jel, kak isi ni za di si nisi, što bi. Eto, ajte, to su tih
8 kompetencija. Svaka od njih, srećom, može da se razvija, iako nije dovoljno razvijena, jel? I mnogi terapijski metodi, coaching i razne tehnike, jel, mogu da pomognu ljudima da razviju ove softvere emocionalne, ako hoće, naravno, jer ne možemo mi to da radimo bez njih. Mi možemo samo da im pomažemo da oni to urade, jel? Ako imaju primarnu orijentaciju da odrastu. To je suština, jel? Priča i da hoće da budu bolji ljudi. Vraćamo se na to, jel? Hoću da bude bolji čovek, hoću da se trudim. E, sad mi treba neka pomoć, jel? Tada terapija i coaching, jel, mogu da pruže tu pomoć, jel, a onima koji neće i koji mi samo da im bude lakše, ali da ništa ne menjaju, ja ne mogu, ne verujem bilo koji terapeut, jel, možda mogu da im pomognu prevaranti. Mislim da oni bar pomisle da mogu da im pomognu. To su oni što vam šalju magijske energije, pa vas menjaju bez vas. Mogu neke pilulice, zalilulice, što vas isto menjaju bez vas, jel, ali onda morate stalno da ih pijete, jel, i tako dalje. Razvoj boli, zato mnogi ljudi neće da se razvijaju, jel, boli, brate, kad god nešto novo moraš da učiš, radiš, rizikuješ, jel, sve to boli. Još niko nije izmislio razvoj koji ne boli, te ga nemamo na lageru. I ono što može da ponudi ovaj moj metod i ovo što mi radimo ovde nije ništa spektakularno. Nikakva magija, nikakvo čudo, ništa što može da promeni bez truda, bez priličnog napora, saradnje čoveka, ume i da potraje, ali to je najbolje što znamo. Eto. Hvala vam na pažnji. Vidim da ste još neka pitanja hteli, jel neko? Ajde idemo ovako redom, vi ćete se. Izvolite. Možete da komentarišete oko toga, ste rekli volja. Volja koja je deficitarna, koja je nekad malo upaljena, malo ugašena. Dobro. Da li može motivacija da bude razlog da neko da nema tu volju? Može. Da li ne može svoju motivaciju? Prosto i zato može da bude što neko ne zna šta hoće, pa zašto da ulaži volju kad ga ništa ne radi, što kaže. To je tačno, to bi sad onda se bavili time da imaš šta u stvari u životu, šta su tvoje vrednosti, šta želiš, čime želiš da se baviš. Međutim, moje iskustvo govori još nešto. Da kad čovek ne razvije volju, jer on često sebi ne dopusti ni da razvije motivaciju. Jer zna da će mu, kad bi se za nešto dovatio, jer treba ti volja, pa će onda samog sebe. E sad, i ono što preporučujem takvima je uzmi nešto potpuno bez veze, nešto besmisleno. Evo, uzmi kutiju šibica, pa je svaki dan barem po 5 puta, jel, izvadi jednu po jednu pa je vrati. Mislim, nema to nikakvog smisla, jel tako? Ali ajde vidim da li možeš. Mislim, da li možeš da istraješ svaki dan, radi nekakvu glupost, jel, ali radi svaki dan. Određeni broj puta, jer volja je mišić. Isto se dešava sa ljudima na treningu, na primjer. Ajde ne treniraš 6 meseci, dođeš, na primjer, na teren ili u vodu ili negde, dobiješ upalu mišića. Pa te to boli neko vreme, ali kad uđeš u kondiciju, jel, onda te više ne boli. E, onda voliš da igraš. Isto je i sa voljom, jel? Ajde ti nabildaj kondiciju, pa ćemo da vidimo da li je baš tako samo motivacija. Možda i ima već stvari koje te motivišu, ali neće za njih da se uhvatiš, jel mišić nisi nabildovao. Ne tvrdim da je to kod onoga koji pita, jel, ali vredi probati. Vežbati malo, jel? Yeah.
sve potrebne popravke od strane, nekog terapeuta, možda sami da dosegnemo neki nivo. Pa pazite, s jedne strane, svi se mi rađamo nezreli, to je prirodno, da. I onda imamo neke periode života, neke razvojne zadatke, jer nije problem što je neko blentav kad je tinejdžer, je li tako? To bi mu uletio, mislim, u redu je to, jel, ali ako mu to ostane sa 40 godina, onda mu baš... Znači, izašao je iz norme, što bi rekli, a život baš i ne prašta kad mnogo izađete iz vinkla, što bi... Dakle, određena nezrelost za određeni uzrast tih sposobnosti je normalna. Jer šta su mentalni problemi? Šta su čak i psihičke bolesti? Nikakve bolesti nisu, to su samo određene nezrelosti. Kad neko sa 52 godine jel, ima u glavi dvogodišnje dete, on je mentalni bolesnik. Nema to nikakve misterije druge, nego jednostavno se nije updateovao. I sad, zavisi koliko, u kom stepenu je. Znači, svi smo mi pomalo, pogotovo kad nam se može. Znači, ako ima, pa nas puštaju, pa neko krpi naše rupe i nezrelosti, umeju to danas tate, mame, pa nam pomognu da mu ga damo do 35. 40. Mislim... Osuće baba i deda. Pa dok ima neko, onda čovjek vidi da nema više domaćina za kog bi mogao da se zakači, a nije našao u partneru nekog domaćina, mislim, da se udomi, jel? Valjda ili će da propadne, ili će da odraste, mislim... To ne znači da svakome treba terapija. Da ne može. Ima tu pametnih ljudi s nekim, mislim... Kad čovjek nije mnogo zaglavio, jel, onda možda mu pomogne i prijatelj, i knjiga, i razmišljanje, jel? Ali ako malo više zaglavi, jel, onda... Na kraju Freud je rekao da je terapija najkorisnija normalnima. Normalnima, da. Ili je najviše dobio od nje, najbrže bi shvatili ono što nije, jel? Tako da evo, ko je normalan, ja mu preporučujem psihoterapiju, mislim... Reko čeka Freud, jel šta tu isto? Ajde. Nije dovoljna spoznaja, to je ideja koja je davno prevaziđena i sad ja vidim da meni nešto fali. Dobro, okej, mogu čak da znam i zašto mi fali, naučila me tada i mama. Ali nije to još dovoljno za promenu. Isto, ja sam shvatio da sam detinjast i svako voli malo da blejim i kuliram i lakše mi je tako, super, jel? I to je zato što me puštali me mama i tata, pa dobro, super, jel? I šta ćeš s tim sad? Pa moraš da odlučiš da nećeš. Moraš da odlučiš da se odrekneš to da zarad nekog svog razvoja, jel? I kad i to odlučiš, bit će ti teško, jel? Ako si navikao da se dižeš u 11, a onda treba sad da kreneš u 7, jel? Teško, bre, ljudi. I onda, a nije posle jedno 53. puta, već je malo lakše. Tako da... Ako, da. Onda nađete posao koji počinje u 11 i... Spoznaje je samo početak. Shvatim, jel, a onda moram, kad sam shvatio, prvo da se odreknem dobiti koju imam od svoje štete. Jer ljudi... Zar nije dobit da ti bude lakše u životu? Pa jeste, ali mi nije bolje. Pa onda moram da se odreknem da mi bude lakše, da bi mi bilo bolje, vrlo jedno. Znači, uvek to u psihoanalizi zovu sekundarna dobit, jel? Kad god imamo neki simptom, neku muku, hoćemo da se rešimo, ne rešavamo je se zato što nismo shvatili čega treba da se odreknemo da bi prešli na drugi nivo igrice, da tako kažem, jer zato razvoj boli. Ko je šta još hteo? Pa, da, ok.
kaže, znači, prvo, razvoj sposobnosti je doživotan. Znači, nema odmora dok traje obnova, da se razumem. Znači, sad ću ja da razvijem sposobnosti sa 30 godina i onda ću da ladim do kraja života. Nema šanse. Jer život ti odmah ubaci novi posao, kod dobar gazda, imaš novu obavezu, novi razvojni zadatak, jel? Taman sam se naučio da budem zreo kao student, jel? E, brat, taj sad na posao, jel? A ja taman se navikao na posao, evo ti dete, jel? A ja taman, jel, evo dete otišlo u pubertet. Nema i stalno novi izazovi i traži novi razvoj sposobnosti. Mnogi ljudi mogu da ne mogu, ne bi bilo zrelih ljudi, jel? Većina ljudi ne ide na psihoterapije i ne zna šta, jel? Ko ne može sam, dobro je da, ili barem u nekom periodu u nečemu, potraži neku pomoć, jel? Nije to nikakva bolest, jel? Ja sam predlagao da se psihoterapeut zameni, jel, ta reč i da se zove menadžer za odnose sa realnošću. Pa jest. Jer čemu dođe to, jel? To je i naš ego, menadžer za odnose sa realnošću. Pa kad naš ego ne radi to baš najbolje, jel, onda mu treba konsultantska usluga in-house, što bi rekli onda, jeste, a posle nek radi sam. Pa, uvek ima mesta za rad. Da, da, za to se ne sekiram, jel, za sve više posla, tako da, ove, ali šta, ako sam dobro shvatio, vaše pitanje je da li postoje neke nedostatke sa kojima se ne može raditi. Jel? Postoje. Mada i to veliko pitanje, jer znači ja recimo u privatnoj praksi i tako dalje ne radim sa otvoreno psihotičnim osobama. Ali radim se nekim osobama psihotičnim koji psihostabilizatore po tim nekim stabilnim fazama funkcioniše to, jel, uče se, gradi se ego, jel, sa nekim ljudima je to nije više kao samo analiza njih, jel, nego morate da ih pravite, da taj njihov ego pravite od početka. To je više vaspitački posao, kao da ste im sad ponovo majka ili vaspitačica u vrtiću, pa ih učite kako da misle i da obrađuje emocije, jel. I to ume da bude onako dugotrajno i teško, jel. Verujem da sa svima može da se to radi, jel, samo ne u svim uslovima. Jer bi sa nekim ljudima koji baš imaju problema debelih, sa ove prve četiri sposobnosti, jel, trebalo raditi u nekim, ajde, kažem, bolnici, uslovima, komunama, negde gde čovek živi sa njima, jel? Pa može da ih stalno vrši upliv, jel, u njihov način obrade i... A za većinu ljudi... Ja dijagnoze nikad nisam ovaj gledao, iskreno, jer mi pričaju svašta. Ne može se rade sa graničnim poremećajem ličnosti, ne može se, jer mislim, jer stotine su prošle kroz moje ruke i ja ne znam ni jednog ko se nije popravio. Do određene mere, jel? Ali svi su se popravili, jel? Izlečili, nisu se skroz razvili, jel? U smislu... Ali su dovoljno zreli i funkcionalni ljudi da im ne treba nekakva velika pomoć više, jel? E sad, je pitanje samo dometa dokle nešto može da... Znači, ako neko nema prve četiri, on je disonans. Jeste. Ako neko nema prve četiri, vi kažete nema. Ja ne govorim o tome da li mu pucaju, jel, mislim, jel, i sve ovo, svakome od nas, pitanje između totalno disfunkcionalnih ljudi i normalnih ljudi je u kvantitetu, ne u kvalitetu. Ne znam nikome kako nekome ne pukne i celovitost i konstantnost, ko nikada ne pukne, jel? Međutim, brzo se zakrpi, brzo se vrati u normalu, jel? A ovi koji su disfunkcionalni to rade za sve pare, kako bi vam kažem. Znači, to je više stil funkcionisanja, a ne da li i normalni ljudi imaju to sve što imaju ovi kao nenormalni. Ima svako.
Ja vam rekao, jel za malo da puknem preključe i da gađam ženu pikslom? Ali za malo, e to za malo me razlikuje jel od onoga koji nema tu sposobnost. Ta moć samo kontrole moje. Pa jest, jeste. Brzo se zalepi. Ne verujem da može da im bude, nisam bar to video, jel? Ali je tačno to da im je po nešto lepo. Znači, on je kao i onoj dvojici na kraju krajeva, evo opet da se vratimo na njih što leže gore i ovaj, kad porastem biti kengur. Kad ih gledaš ovako, rekao bi da je njima lepo. Šta fali? Ligneš bliž, gledaš u nebo. Aj, probajte jedno godinu dana da ležite, blejite i gledate u nebo, jel? Jel će vam biti lepo? Pa nije čovek pravi da pravljen za to, ljudi. Ne može, život nas kažnjava kad ne koristimo svoje kapacitete. Zašto je to tako? Ne znam, tako priroda ugradila u nas, jel? Mi možemo da ih ne koristimo, dozvoljeno nam je, ali nije nam dozvoljeno da ne platimo kaznu za to što ih ne koristimo. Znači, nije to kolokvijalno. Sad je, imaš dar, imaš pamet, imaš... I sad ti kao kolokvijalno odlučiš, hoćeš da koristiš, nećeš da koristiš. Može da odlučiš da ne koristiš, ali uvek će te koštati. Uvek. Nekog nezadovoljstva, neke neispunjenosti, nekog simptoma. A možda ti bude udobno kad ga ne koristiš. Jesu. Pa ko ih razvija? Oni se razvijaju u prve 4-5 godine života, jel? I direktno u odnosu sa roditeljima. To je baza karaktera, da kažemo. Baza ega koji se tada strukturira. A mi posle možemo budemo neki naknadni vaspitači, jel? Koji ispravljaju krive drine onoga što je tada izraslo naopako, da te... Pa zavisi koliko su ozbiljno neizgrađene te prve četiri sposobnosti, šta bi znao, ne, mislim da ne, u potpunosti do nekle to može da ide, jel, ali dovoljno dobro, jel. Ono što svi mi treba da naučimo, jel, da shvatimo, jel, da se život sastoji u tome da nađemo nešto što je dovoljno dobro i da ne zakjeramo mnogo, jer idealno ne postoji ni kod ljudi, jel, ni u bilo čemu, jel. Tako da, kad se malo spustimo u svojim zahtevima i narcizmu, jel, onda možemo više i da porastemo, jer ćemo ono što smo učinili vrednovati. Jel. Merimo se odnosu na sebe. Vidi gde sam bio, vidi gde sam sada, jel, svaka mi čast. A što ima neko bolji, možda je i dobio bolje karte. Igramo sa kartama koje su nam podeljene u životu, šta je sad? Samo da s njima najbolje odigramo. Ajde. Da nas ne isteraju se. To smo negde. Ne dolaze mi zato što ja u privatnoj praksi, pošto nemam uslova, jel, ni ne primam. Jel, da radim u nekoj bolnici, vjerojatno bi radio, jel. Da, uglavnom mi dolaze, jel, kad bi gledali ovaj patologiju, što kažem, od 1 do 10, jel, do 8,5 primam ono, od 9-ke i 10-ke baš teško, zato što nemam uslove. To ne možete to da radite u tim tako. Dobro u tim uslovima u kojima ja radim. Hvala i vama. Hvala.